Poštovane dame i gospodo, poštovani poštovaci kulture, pozdravljam vas u ime lokalne samouprave i svim gostima i vama želim da u narednim danima uživate u ovoj tradicionalnoj manifestaciji koja se organizuje u čast prve srpske pesnikinje. Danas, kada u Srbiji nema para za mnoge stvari, nažalost, nema dovoljno ni za kulturu, ali mi iz Trstenika prkosimo tome i Trstenik će u naredna tri dana biti mesto gde će se govoriti, pevati i besediti o kulturi. Jefimija je bila žena, jedna od najpoznatijih žena naše istorije, jedna mudra žena koja je zajedno sa caricom Milicom pokazala i mudrost i veličinu, jer je prve dane vladavine despota Stefana zajedno sa caricom Milicom pomogla da bude kako bi trebalo. Naravno, mi pamtimo i čuvamo njen duh i ova manifestacija upravo ima za cilj da ne zaboravimo njen lik i njeno delo. I ja se zahvaljujem pre svega organizatorima koji su organizovali jedan ovako veličanstven skup, jedno ovako prelepo otvaranje Centru za kulturu u Narodnom univerzitetu. Isto tako se zahvaljujem i kulturno-prosvetnoj zajednici koja je u prethodnom periodu očuvala ovu manifestaciju i radila na njenom razvijenju. I zahvaljujući njima, zahvaljujući entuzijastima, zahvaljujući ljudima koji poštuju kulturu, donatorima, ova manifestacija živi od 71. godine, ja sam potpuno siguran da će živeti nadalje. Mi kao opština Trstenik ćemo učiniti sve da ova manifestacija i nadalje živi, da se ova tradicija neguje, da žene koje su obeležile našu istoriju, carica Milica i Jefimija, se pominju u Trsteniku i da se glas o njima čuje širom Srbije. Naravno, pored ove manifestacije, Trstenik jeste grad koji pridaje značaja kulturi i mi ćemo to raditi nadalje. Savremena srpska proza ove godine takođe je bila u Trsteniku po 30. jubilarni put. U ovoj godini se obeležava 200 godina školstva u Trsteniku i svakako se ove manifestacije imaju posebnu notu koja je stavljena od strane tih jubileja koji se dešavaju ove godine. Trstenik će sasvim sigurno nadalje biti mesto gde će se okupljati kulturni stvaraoci, pisci, pesnici i svi drugi. I mi kao lokalna samouprava ćemo biti tu uvek da stvorimo uslove, a oni će biti tu da stvaraju svoja dela koje će ostavljati budućim generacijama. Ja želim da svi vi uživate u naredna tri dana u svim događajima, odnosno programu koji su organizatori smislili, sasvim sigurno, sudeći po ovoj prvoj večeri, da će biti jako zanimljivo i u nadi da će ova manifestacija trajati još mnogo, mnogo godina, proglašavam ove Jefimine dane otvorenim. Hvala i uživajte.